narkomanije i ostalih tih poroka u kojoj Hafiz radi. Mi smo neku noć imali akciju i prikupili pokuse 2222. Pa ne moraju te četvorke, četiri bica ostati. Ko nije učestvovao u tome, hajmo da pokvarimo ove četiri dvojke, šalama. Škavu su skupili 7 milijarda, pa ne vidimo što da ne mogu da se prijaći. Ko je raspoložen da da, da za tu akciju? Hvala lijepo. Slačežim ja, srce gori, na usnama ime Tvoje, na usnama Allah ime Tvoje. Od ljubavi duša drže, samo Tvoje lice išće, samo Tvoje Allah lice išće. U samoći ja već dugo tražim šta mi srce krije, tražim šta mi Allah srce krije. Dahom zovem ime Tvoje, toga nikad dosta nije, toga nikad Allah dosta nije. Jednu želju sada imam, lice Tvoje ja da gledam, lice Tvoje Allah ja da gledam. Kuda ideš, znadeš li ti, sve što vidiš ima svoj cilj, sve što vidiš ima svoj cilj. Okreni se, pogledaj se, otvori sad svoje srce, otvori sad Allah moje srce. Pokaj se ti, robe jadni, Allah zove, dođi, dođi, Allah zove,